Pa nismo stigli da istreniramo danas na Segedinu, došli smo ovaj pre trke nekih 3 sata. Nismo hteli, treneri i ja smo se dogovorili da izvestam pre trke samo malo zagrevanje. Nekako nisam ušao skroz sasvim sabran u tu kvalifikacijnu trku, izvestio sam kao četvrti. Nekako gledao sam sa strane vamo tamo, prošla je ta kvalifikaciona, više sam se motivisao i sve, ušao sam nekako bolje u tu polufinalnu trku, ušao, pobedio i ušao kao favorit. Za 2 dana nas čeka finale, tu je sve moguće. I bilo možda malo treme, prva trka, kvalifikacije? Pa imao sam više problema što sam mislio da nemam tremu, mislim da je to veći problem, bilo nekako, osjećao sam se kao ne znam, valjda to trema kontra, ono. Tako da ne znam. Pa svakako ću odradim sa trenerom, pošto je laka voda, nekako nisam još dovoljno dobar u broju. Moram da se skoncentrišem, baš dobro fokusiram na trku, trener zna na čemu treba da poradi, da se malo aklimatizujem i sve ode na jezero, da osetim vodu bolje. Čamac će danas da se sredi i sve će biti bolje. Pa da, to je nekako moja druga kuća, da je postala zadnje 2 godine moja druga kuća, to svi znaju. Ja sam tamo i leti i zimi, non stop, tako da stvarno u Adi, ono, spremam se za to, ovo je neka uvertira. Nadi, očekujem svakako ono, baš dobar plasman i želim sve da pozovem da dođu 3. juna u subotu, da nas gledaju, to će biti u prepodnevnim časovima, tu ćemo veslati i Vuk i ja i svi naši kajakaši, tako da ono, svima želim da dođu i da vide kako se vesla kajaka.